I pozdrav svima ljudi, evo me, Kovalski prosto napokon vrati. Danas igramo Vice City, malo slabu popularnu igricu koju možda ste čuli upravo epizod kada igram. A imamo mi da igramo, imamo šta mi tu imamo, ovo je bez čita, pošteno bez čita, zato što kad sa čitom igramo, sve ćemo morati da onako da radim kako mi ne treba. Imamo mi da vidimo šta nama ovde nudi, ovo je neki automat. Ajde, promenimo muziku, jer nam ne treba glupa muzika. Ajde, bit ćemo copyright, uvod pa ikan. Ozbiljno, bez čita igramo. Šta da radimo? Hoće malo bude čisto zezanje. Skupljanje oružja i druge stvari. Mogu prvo da... Malo da... Nađemo neka oružje koja nisu... Evo, recimo, našli smo bombu. Ovdje sam ne igrao pre. Evo je bomba, ovdje se nalazi bomba, jedan od najmalo slabih oružja, ali i mnogo razornih. A kad ubaciš na kola, eksplodira i cijela kola. Samo moramo da igramo, gdje ne obraćamo pažnju, niko nije poremetio kameru. Imamo mi na vozimo ovaj, nađemo još oružje, traženje oružja je teško po gradu, jer ti se mučiš toliko da nađeš oružje, a oružje se nalaze na različitim lokacijama. Što znači, ne možemo bilo koje ladno oružje, imamo sada. E, sad ne znam da li ste vi nikad gledali, da li ste vi nikad znali, ja sam moj brat igrao prva moja epizoda upoznavanje je bila sa San Andreasom. Moja nije, ali moja je samo ovako običan video. Znači, ko hoće da igra ovu igricu, preporučujem mu, zato što je dobra. Ali sad vam se u blizini nalazite, da... Zato što će ona vam priča i onda morate da brišete video. Ali... Kako sam ja znam, mislim na ovo bejzbol, to je oružje dobro, korisno, a manje opasno, mislim, malo opasno oružje, ali bolno, u stvarnom životu bolno. I ovdje malo tražimo oružja, a teko možda u drugoj epizodi ćemo da se zezamo po gradu. A ovo nismo sejvovali, znam se morat ćemo opet, ali dobro, šta vredi kada smo to napravili kako treba. Traženje oružja po gradu će biti teško jer svi znate da oružje se teško i u stvarnom životu nađe po gradu teško. Zašto? Pa zato što kad vi tražite oružje, oružje u stvarnom životu se može kupiti, a ne može se naći u gradu, evo kao što te su razbaca na post gradu i mislim da i trebate da tražite ta oružja i s njim imate pravo da ubijete. U stvarnom životu, koga vidi, koga policija vidi, on je nagrabusio jer atentati to se vrše samo na oružju. Vidiš, našao sam glock, našao sam pištoljče. Molim, gdje da snimam sada, ako ne. Znate da me ovdje ometa, ali nemojte njega da slušate jer on nije potreban. Jer mi mozimo motor Yamahu, samo da ne upadne u vodu jer ovdje je poredac, ne može plivati. Kad bi imali San Andreas, mogli bi smo imalo sam San Andreas, ali nemamo San Andreas. Ali imamo vato jedan, makar jedan GTA, a možda ću na Playsu odigrati GTA 5. Još bolju igricu da se može plivati. Pa mi ćemo da gledamo. Znam da se tu negdje nalazi pumparica, ali ona je manje korisna jer ona ima samo malo metaka. I... Troši se, brzo se troši. Začekaj. Ona je pumparica. Asi imam prvi shotgun. To je slično Fortniteu, samo što se Fortnite traži u chestovima. Ovo se traži po gradu. U pajkani. U pajkani smo vidjeli da često nijednom da pucnemo. Jer onaj koga čujemo može da nas uhapsi i poslije nemamo ni oružje. Ali što je gadno, ne smo nikog nigdje ubije. Ovo je dobar prelet i malo para. Dobar prelet, ali malo para. Nama treba, mi valimo više keša, ali ne samo da ubijamo, rekli smo bez čita. Znači koristimo
Da bi tražili par. I onako ćemo jedan da skupljamo fenjarčiće i dobijeti po 100. Što je Rockstar te obezbedio. Ja imam gomilu oružja koje se može naći u gradu, mogu da se kupe, ali ja ću da zamenim. Ne, ubili smo ženu slučajno, ali to je manje korisno. Vidi se da je nama pištoljčić odjaš. I da nas ne juri ni jedna zvezda, što znači, ako bi nas jurila zvezda, morali bi da bežimo od nje. A to znači da nam smeta. Ovo ne možemo kupimo, recimo, šta sad, jedan u svoje bejsbolke, šrafciger. Šrafciger. Pa snimam, deda! Snimam. Ne, svaki ljudi to snimaju, deda ovde. Rekao sam već da nije on bitan. On samo priča i smeta vam. U videu vam najviše smeta. Pa snimam. GTA Vice City snimam, deda. Učit ću posle. Oj, deda, ume stvarno da upropašite video. I viš, zbog njega smo sad i pali. Bravo, deda, svaka ti čast. Ali realno, koristimo šifru samo za... Koristit ćemo šifru samo za Helte. Koristit ćemo šifru samo za Helte. I ni za šta vidi, samo za Helte. Jer misli kad malo babuje. Vidite kad bi se nalazi u nekom lošem stanju sada. Da vam su health 1 i samo ako vas hoće neko roknuti samo kucate aspirin. I babaguje mnogo. I zbog toga opet moram kucati. Mnogo je teško zato što koči baguje, to je problem, veliki žestok problem. Kad ne bi kočila, mogla bi se igra normalno. Dolazi mi majka, neću još da jedem, moram da snimam. Snimam sad, nemoj da me umetaš. Mi sada moramo da nađemo, ukupimo ovaj jedan šraftig. S njim možemo da zavijamo neke stvari. Logično. A, ovu treba nam neka kuća ili nešto. Ova košta, znam da košta 7000. Tačno, 7000. Brate, ja neću da kupim ovu kuću. Daj vam neku jeftiniju kuću. A nema nigde jeftinije. Nijedna kuća ovde nije jeftina, košta se 14, ali neka košta 50.000, tako nešto. A mi nemamo toliko para, mi smo tek počeli, F1, a? Sada kad bi mi tražili neko oružje, sada, ne znam, idemo tamo po pustinjama i tražimo, tu nema oružja, znam, ali ima u drugim gradovima. Jedna se dok ne potražim, samo da motor ne malo klizi. Nije motor za plažu, ali u redu je. Ne, pajkan! Malo pajkana da zgazimo, to bi bilo katastrofalno. Žestoko, već mi nas jurili dve zveza, a već traže, već nalažem oružja i u prvoj epizodi nas traže, ali vidite, ne. Koliko je sati u Vice City? Je 6 ujutru. Dok je kod mene, ovdje može 11. Samo pičimo da tražimo što moguće više oružja, jer kada mi nađemo više oružja, to je za nas korisno. Neki likovi... Neki koji kucali pomoću čita tražili oružje, ali mi smo rekli da ćemo bez čita i u Minecraftu i u ovom. Ovo nas gura tamo, ali neće nas natjerati idemo tamo. Mi moramo da budemo. Prva epizoda je važna da samo nađemo, da steknemo i da kupimo neku kućicu i da se tu lepo grnemo, sakrijemo što god. Sad je normalna granica, tu ima i policije i kola i moramo da pazimo. Pod žestoko. Vana da košta negde ko, ne znam ište koliko. 15.000. A, 2500. Ova kuća je prosta za kupovinu. Samo treba nam toliko para. E vidiš, ovo je problem kad malo poči. Tek na početku si poči. A, nije. Neko dok se učita, ne može komp tako lako da prihvati nešto. Mi tražimo, mi nemamo ni ovdje ni para da bi, moramo nekog da pljačkamo, ali što bi nas jurili, ne smemo koristiti leve melone, što znači, kad bi koristili, ljudi ne bi nas obožavali zbog takvih šifara. A jednom ćemo raditi sa čitom, nešto sa čitom ćemo da radimo. Da vidite šta je bolje, sa čitom ili bez čita.
trebam neki asfalt rifle, a mi ne znamo da ne nađemo asfalt. Sam mi rekao da je na onoj kući tamo asfalt. Što znači... Automatska puška. A to u starom životu se ne koristi, samo vojnici imaju pravo da je koriste. A, dok se mi popen jeba da bom mestu. Assault Rifle. Super, to može bude zamena AK-47 u Fortniteu, a u San Andreasu i jest AK-47. Ovaj Kruger, dobra puška. Kad mi želimo neko pljačka, ali pljačka mu me napadne, pajka njega, bam, upe. Ali džabe pajkanju da me napadne pajkanizam, šalim se. Džabe pajkane da me napadne, znaš kad imam assault rifle. To je kao u Fortniteu, najdeš ti neki ili neko i onda samo gledaš džabe ti mene da udariš krampom kad imam assault rifle. Bam bam i killeš ga. Bam bam bam. Dođi mi na assault rifle, dođi mi da nišam. Bam bam bam. Šalim se. Moramo da poštujemo ovde pravila saobraćaja, ali pošto ovo ne mora da znači, jer nas u stvarnom životu juri policija kad prekršimo neko pravilo. Juri nas policija u stvarnom životu, a u Vice City ne, jer je ovako igrica napravljena da te ni juri ni policija. Ako prekršiš pravila na crveno svetlo, ja sam prošao kroz crveno svetlo, i sad bi mu u stvarnom životu jurila policija, ni prošao si na crveno svetlo, ne sme se pređe preko crvenog svetla. A u stvarnom životu, dobro, to je u stvarnom životu, a u ICT-u ne mora da se to radi. Našli smo baš dovoljno pušaka. Malo pištola i ovdje imamo još jedan pištolj, kako god hoćete. Ja ne gledam pištolj, a kad nađemo kolt, to ćemo tek u sljedećoj epizodi nadati ćemo kolt. Ja ću ga nazvati revolver. Pošto... I krenut ću marku revolvera, a znate svi marku koja je, to je Magnum 357. Svi koltovi su nekde FMS, FMS zrna, ali ovo je najviše revolver 357 Magnum i to podrazumeva da je to tako. Imamo mi da vidimo da picamo, da pikamo se negde. Znači da se uštekamo i da nađemo neku kućicu, ako še 3000, znam, ovo je kuća je prokleta. Prokleta je po parama, ali nije po... Nije, zašto je njenu kuću, ne može ući, ko bogate moli. Na nas kažu da se nigdje sejvujemo, a mi nemamo nigdje da sejvujemo, moramo da rešimo onu misiju prokletu da bi mogli da... A možda i možemo i da sejvujemo, ne radimo misiju gdje ćemo. Idemo i da sejvujemo, ne, za časkom, da vidimo da li ćemo da rešimo misiju, ili ne. Ako ne rešimo misiju, bit će nam potrebno da samo malo, da samo sejvujemo. Najmanja stvar smo nam sejvala. A i šta sad da krademo tuđe kad smo blizu? A neko će nam i onako motor ukrasti, što znači... Gledao sam od nekog youtubera, tamo nas može ući. Ali mi to nećemo da pokušati. Jer nije važno, moramo da uđemo prvo. Vidimo da ćemo moći da... Sivujemo. Jeste, moći ćemo da sivujemo. Ovo je nazivan disk. Kao tableta, tako nešto, ne, nije tableta, ali kao nešto. I moramo da sejvujemo. Ovo su moji prokleti svetovi. Znači sejvujemo tu. I da vidimo. I to je to. Za sada je ovo dovoljno. I vidimo se u sljedećem videu, ljudi. Pozdrav!